I to je tako došlo. I treba, jer one ne mogu reći, one će se stušiti sve ako pa, se vrtla, vrsnih. Dobro, ne, ajde, ajde, mi ćemo se odlaziti dalje u vrtlarske te. Vidim, sve cita u moguće, lipo, sve puno, ne. Da ti ja nisam napravio ono vrtla, svađa, mali kurac. Ali eto, ono vrtla, jadi, nemoj, ono ću iskupaš u zemlju. Ma da, nije još ti iskupaš. Dolazi mi stano, crvena zemlja. Ma šta, trebaš da odignit malo još zida i gotovo. Ne, bogat, šta, vas, šta dolazi ti iz kopađa zemlja? Ali ja ću masline da sadim. Ti ćeš da gledat masline, kakve masline ti je? On će da gledat masline. Na molim će zemlje, oni da ne rekiraš. Ti trebaš reći hvala, brate, što si mi napravio. A ne se ponašati tako bezobrazno. Ne, molim će zemlje, mi budete mogu sve sa ti napravio. To što si naslijedio, to što si naslijedio, da si održavao, ne da napravi pijano govno, da pravi sranje. Znači, to mi nemoj moj Kenja bez veze. Serijem, bez veze. Ne zahvala si ga, kurac. Ali javi se, ajde. Joj, moram. Daj, daj. To što te ona pali, to samo će ti najprije loše završi. E, pazi, njezin konačni cilj je šta? Jednostavno da dobije batine, ne znaš kako dobije batine. A ne razumijem kako što, na što to izlazi. Znači, ja pušim, a ja ti govorim, ne razumijem, to će najprije završi na to. Sad će, da ću vas ispreskati. Ma da. Pazi. Ja ti govorim ozbiljno. Ozbiljno, ja tebi govorim. Ja ti govorim čemu to završava. Tako je. Ja ne želim da imam posla sa pijancom, niti da tuđem pijanca. Ali hoću ti reći, neću ni dozvoliti pijancu da on dolazi ovdje, razumiš ono, pa da mi pravi sranje ovako što te... Znači ono, hoće da pravi razdor između mene i tebe, hoće da pravi svađe, da pravi sranja. Znači, a ti on pomažeš u tome. Ako on budeš ti pomagao, u tome dobiš i ti. Svađaš. Pa dobro. E, ajde, vidimo se. Ako budeš dobar sa mnom, onda smo braća. Ako sam dobar sa mnom, nemoj mi napada nju i sve ću... Pa ko napada? Pa vi, jedini ste vi koji napada, ne ti mislim, nego ti kad si bila divota. A ono govno pijano, razumiješ, pravi sranje oko. Kako možeš tamo govoriti od njoj tako? Zato što je govno pijano, stvarno je govno pijano. Zato što je napravila toliko sranja, a ti je nisi ni jedan put ukorio, nego ko pizda, tamo stojiš i slušaš je i dalje. Ona je svetica na svoj tebe. Dobro se svetica. Izgubu božanstva i drugi civilizacije. Pa teš i ti ja vidimo sam. Ajde. Thank you.
Thank you.